opet vidimo i družimo sa našim vršnjacima iz Sarajeva. Posjetim Sarajevo, bilo nam je prelepo, imali smo dosta toga da vidimo. Prelepe stvari smo i posetili, nešto što je najveći utisak ostavilo na mene je bio muzej radnog jedinstva. Ovdje su došli kod nas. Posetili smo isto neke značajne stvari vezane za Pirot. Generalno, mnogo je lepo što imamo priliku da se tako družimo sa nekim vršnjacima koji su malo dalje od nas, da upoznamo malo i kako oni funkcionišu i ostalo, tako da do nekada smo malo različiti, ali smo uspjeli da se ukombinujemo i prelepo se družimo, tako da svima nama je baš teško što ćemo sada opet da se rastanemo, tako da nadamo se ponovno u viđenju.